Wow, колко ри... ти слънце. Yes. Оде. Ништа. А još jedan за svaki случай. И još jedan protiv uroka. Ovo je bio dosta dobar završaj. Op, evo ga, bravo! Co? Co? Nemoj da skačeš, nemoj da skačeš! A, nije velika, ali jako lepa je borbena riba. Bravo! Sve su umotali u strunu. Ovo je baš smešno. Lepa boja. Uvezala se kao paket, ovo ne bi imalo šanse da se otkače. Spustim ovde do vode da je prihvatim. O, lepa riba. Još ima snage. Odmotala se. I ponovo umotala. Da ste dobro. Jaka riba. Da, stvarno lepe boje. Stvarno lepe boje. cm wobbler, tonuće 6,5 grama, može daleko se baci, ispusti se na dno, dobar je za brzu vodu, kao što je onaj brzak gore. Da, vi se smiru, stvarno lepa riba, jako lepa riba, nije nešto krupno, možda ima 25-27 cm, ali jako lepe boje, ima plavu tačku. Dobro, nismo puno izmaltretirali. To je varlica 6 cm tonića. Selimo se na drugo mesto. Nisu ribe danas raspoložene, nešto posebno za jelo. Up, nešto se divo. Ajmo, uzmi, ajmo. A, ovo je klen. Da, dobar klen, lep klen, zašto se ne bori? Kako je bio nervoz za nešto? Nije ni njemu najjasnije šta je hteo da radi. Ali ovo me brine. Uopšte se ne bori, sad kad ga budem pipnuo dobit ću trak raka u prste. Ajmo.
Radi nešto. Ista varlica. Tonuć iz pirke do 6 cm. Ne znam da li se lepo vidi, može se lepo vidi. Nije neki veliki, ali debel klen, baš debel klen. Ali lep, zdrav. Sad će poludi kad ga izvede. O, dobar klen. Baš debel klen. Lepo kad se skrljaš tapne stene. Znao sam da će da poludi, polako, polako. To, dobro. Ovo je bilo baš, baš smešno. Smešno i čudno. Dobar klan. Možda, pa isto tako, oko 25 cm, 25 cm. Da proverim udice da li su oštre, još su oštre, okej. Mislim da je sve ovde popecano. A možda i nije, ooo, dobra riba, lepa riba. Nije nešto prevelika, ali baš, baš fina. Možda oko 30 cm. To je lepa riba. Lepe boje, jako lepe boje. Znao sam da ima još snage, zato sam i sačekao. Ista varlica, spirke 60, 6,5 grama, 6 cm. Jedan univerzalni težak wobbler za brzu vodu, za duboku vodu. Ovo bit će malo nezgodno. Jaka riba, zdrava, u kondiciji. Ok, ajmo da probamo sada. Baš lepa riba. Jako lepe boje. To je to.